Gospodine Vasiću, hvala što ste izdvojili vreme da govorite za portal Pirot Plus Online. Mnogo je pitanja građana stiglo ovih dana, tako da pokušat ćemo da odgovorimo na gotovo sva pitanja, ali hajde da na početku krenemo od analize 2021. godine. Godina kao i 2020. turbulentna, obeležena pandemijom, ali u domenu lokalne samouprave mnogo je aktivnosti realizovano u prethodnoj godini u odnosu na 2020. Pa eto, vaša ocena 2021. i da pomenemo najznačajnije aktivnosti. Pa kada sagledavamo 2021. godinu, zaista treba da imamo u vidu mnogo toga. Što se tiče radova lokalne samouprave na infrastrukturi, što se tiče radova i funkcionisanja javnih preduzeća i ustanova, mi moramo da budemo zadovoljni jer je 2021. godina zaista bila jedna intenzivna godina što se tiče radova, ali nažalost ponovo obeležena COVID-om, nekim stvarima koje nisu dozvoljavala javna okupljanja, nedostatak možda nekih kulturnih manifestacija, koncerata, pa i sportskih priredba koji su slabije posećeni. Ali ako govorimo o onome što sam na početku rekao, a to je infrastruktura i radovi, mislim da smo zaista imali intenzivnu godinu. Prošla godina je, više puta sam to rekao, počela sa prvim lepim danima. Nadam se da će tako i ova godina. Kad kažem prošla godina počela, mislim na građevinsku godinu, građevinsku sezonu, a završila se u decembru. Na kraju smo asfaltirali neke sokake u Gradišnici i u selu Gnjilan, bukvalno pred kraj decembra. Tako će biti 2022. godina, a mislim da će 2021. biti obeležena početkom radova na otvorenom plivačkom kompleksu, koji je dugo nedostajao gradu, koji je dugo bio, da kažem, i želja, pa donekle i san mladih ljudi u Pirotu, i to će, ja mislim, ove godine biti završeno. Mi smo odlučili da to finansiramo iz budžeta, jer budžet nam relativno dobro stoji, mada koliko god imate para, uvek nedostaje novac za neke projekte, jer su uvek zahtevi kao i u svakoj kući mnogo veći i želje su mnogo veće, ali mislim da racionalno upravljamo budžetom i mi ćemo sad verovatno i o tome malo pričati. 2021. godinu smo i sa aspekta finansija završili dobro, sa aspekta kada gledamo, ne znam, neke parametre prosečne zarade, isplate tih zarada na nivou Pirota, zapošljavanje, funkcionisanje privrede, sa malim teškoćama kod nekih poslodavaca, to je sve bilo uglavnom dobro i to je omogućilo da budžet u 2021. godini ostvari dobre prihode i da imamo više od mojih predviđanja za rebalans u 2022. godini, koji već sada pripremamo uveliko i koji ćemo predstaviti odbornicima, ja mislim, već krajem februara sledećeg meseca, da usvojimo rebalans i da, kao i prošle godine, krenemo u građevinsku sezonu odmah čim nam to uslovi dozvole. Mi uvek imamo, ja to stalno pričam, projekte koje pripremamo, projekte koje su na stolu i koji su imaju građevinsku dozvolu i koje realizujemo, i projekte o kojima razmišljamo, koje planiramo. Tako da uvek imamo nekoliko takvih projekata za koje se priprema, oni koji obezbeđujemo sredstva, i naravno imamo uvijek projekte, evo sad uveliko radimo na tome da konkurse brojnih ministarstava ispratimo na najbolji mogući način i da i prema njima pošaljemo projekte za kulturu, za selo, za infrastrukturu, šta god ministarstva raspišu, da možemo da se uklopimo i da i od njih deo novca uzmemo za realizaciju tih projekata. Moramo da se osvrnemo i na probleme koji su ipak ostali nerešeni, prenešeni u ovu godinu. Najpre hidroelektrana. Ako pođemo od tragičnih događaja koji su se dogodili prošle godine na Nišavi, od toga da je bilo nekontrolisano ispuštenje Nišave, bilo je protesta građana, zaista onda odgovori iz EPS-a. Čini se da je sve to nekako ostalo na tome i da se do dana današnjeg ništa promenilo nije. Šta gradska uprava iz domena svojih nadležnosti čini po tom pitanju i šta nam možete u ovom trenutku reći? Koliko god mi imali osjećaj da je Nišava naša i jeste naša, mi ne upravljamo vodostajem na Nišavi. To rade dva preduzeća, Vodoprivreda, odnosno Vodoprivredni centar Južna Morava iz Niša, ali generalno Vodoprivreda, a dobrim delom režimom vode upravlja i EPS. I mi možemo da se bunimo, da zahtevamo, da pričamo, ali
u nekim situacijama, kao što je situacija kada je potrebno proizvesti električnu energiju u vršnim delovima dana, oni jednostavno uključuju u sistem hidrocentralu Zavoj i, nažalost, umjesto u kompenzacioni bazen 2, voda završi u reci. Taj tragičan događaj nikako ne treba mešati sa radom hidrocentrala. Tragičan događaj jeste bio i, nažalost, mogao je da se desi i kad je vodostaj reke bio veliki zbog nekih padavina. I to ne treba zloupotrebljavati. Mislim da tragične događaje jednostavno ne treba koristiti u nekoj dnevnoj politici ili u, da tako kažem, pod navodnicima, obračunom sa EPS-om. Sa druge strane, ja sam razgovarao sa direktorom, nažalost on je podneo ostavku, nije stigao da dođe u Pirot i da razgovaramo o sistemu rada i kompenzacionog bazena 2, za koji smo zainteresovani da budemo korisnici. To je onaj manji bazen koji je nekada korišćen kao kupalište. Tu sad imamo neke druge ideje, da bude možda izletište, dnevni ribolov, nešto kao zona za rekreaciju i o radu same elektrane, ali ja se nadam da ćemo uspostaviti kontakt sa novim direktorom. Nismo imali tako probleme sa vodoprivredom, sećate se kad smo krenuli da rekonstruišemo Kej, ja sam ih pitao, a znate li vi kako izgleda Kej? Niti je osvetljen, niti su staze asfaltirane, popločane, lipe padaju, niti je okošen, ništa. A vi tvrdite da upravljate Kejom. Pogledajte trenutno kako nam izgledaju i kosine, one kamene kosine uz samu obalu reke, pogotovo iznad železničkog mosta. One su potpuno narušene, obrasle žbunjem i to je nešto što mi upozoravamo, pričamo i kažemo ako ste nadležni za to, onda i vršite svoju nadležnost. Ne samo u kontroli kad mi nešto radimo, nego i kad vi nešto trebate da uradite. Tako da je to jedan, po meni, neki permanentni sukob na relaciji građani, lokalne vlasti, centralne vlasti, naravno da neki koji se bave politikom, pogotovo opozicionom politikom, žele to da preokrenu i da dobiju neke političke poene. To se meni ne sviđa, ja mislim da sam, ajde da ne kažem, veći zaštitnik i ljubitelj, ali isti zaštitnik i ljubitelj životne sredine kao i oni, ali ne u pogledu da to koristim u političke svrhe, nego da zaista probleme koje grad ili običan čovek ima na terenu pokušamo da rešimo, da ti problemi ne postoje, a ne da ih koristimo u političke ili neke druge svrhe, a da one i dalje postoje. Ovome možemo da dodamo i to da je u poslednjih nekoliko godina izostalo i obaveštavanje hidroelektrane o režimu rada Nišave, koji smo mi mediji ranije dobijali pa mogli da obavestimo ljude. Možda bi se i na taj način sprečili neki događaj na Nišavi. Ja mislim da to... Zaista toga nema sada. Da bi to morali da uradite, zaista. Da dobiju plan rada, pa čak i ako dobiju vanredno uključenje, da jednostavno obaviste medije. Ili da na svom sajtu stave i da se nekako ukoloteči informacije o tome da neko ko želi da koristi reku za kupanje, za pecanje... Da zna kada je bezbedno. Da zna kada je bezbedno. S tim, ipak ima vanrednih događaja. Taj nesrećni migrant ne bi koristio mobilni telefon, on je tamo ušao da uzme malo vode. Ali da bar postoji obezbeđenje i dostupna informacija, to sigurno da. Treba. Sinjska kuga je još jedan od problema koji muči meštane sela na kružnom putu pre svega. Ljudi na kružnom putu i dalje ne mogu da čuvaju svinje, dok je u drugim selima gde je došlo do utvrđivanja određenih slučaja, ipak po određenim pravilima za područje zaražena svinjskom kugom moguće čuvanje. Da li može lokalna samouprava nešto po tom pitanju da učini, jer zaista su negodovanja građana velika? Ja mislim da su negodovanja građana opravdana i da je taj prvobitna reakcija na sprečavanje širenja svinjske kuge na selima na kružnom putu bila preterano stroga, kao što smo možda reagovali 2020. godine kada se pojavio omikron, možda delta soj tada ili već koji soj korone, preterano strogo jer smo uveli vanredno stanje i potpuno zaključavanje ljudi za policijski čas. Tako su reagovali vjerojatno i sa tom svinjskom kugom u početku, a kasnije mnogo odmerenije i mi smo uputili više dopisa veterinarskoj inspekciji i veterinarskom zavodu koji jednostavno predlaže upravi za veterinu proglašenje zabrane čuvanja ili skidanje te zabrane
i nekoliko puta smo imali najave da će se skinuti zabrana i taman kad imamo najave da će se skinuti zabrana, pojavi se neka divlja svinja zaražena svinjskom kugom. I sad takođe imamo neke najave da će do kraja februara da se skine ta zabrana čuvanja svinja na potezu kružnog puta i nadam se će tako biti. Ja opet kažem, to nije u našoj nadležnosti i često ljudima kad kažem da to nije naša nadležnost, oni misle da je to neko opravdanje i skidanje odgovornosti. Ali ja zaista ne mogu da rešavam nešto na šta, ne da nemam uticaj, nego nije pod našom ingerencijom. A pokušavamo da ostvarimo uticaj kontaktima, argumentima i mislim da je načelnica okruga više puta pričala sa upravom za veterinu i mislim da će, to uspeti da se reši, ali ne mogu da obećam. Kako je Pirot odgovorio pandemiji? Pa ja mislim da smo se dobro snašli, dakle u tom čitavom nepoznavanju situacije početkom 2020. godine šta nas čeka i šta će biti i šta je to što možemo da očekujemo, da je zavladala mnogo velika panika kod ljudi. Oni ljudi koji su inače podložni možda panici ili nešto malo osjetljivi, oni su, Boga mi, bili prestrašeni, pa i dan danas čini mi se da su mnogi ljudi prestrašeni, a naša dužnost i moja kao komandanta štaba za vanredne situacije je bila da ostanemo pribrani, da omogućimo ljudima da imaju čistu vodu, dovoljnu količinu vode, higijenu, grejanje, čak i kada je problem energenata izvestan, da imaju grejanje, da ne osete te stvari za koje smo direktno nadležni. Šta mislite da se kontejneri nisu praznili desetak dana ili da nismo stizali da, ne znam, ljudima koji su u tim trenucima ostali sami u svojim kućima, a inače žive sami, da su ostali bez lekova ili bez hrane, a i to smo preko Crvenog krsta, preko volontera, preko call centra omogućili i stizali do svakog čoveka na teritoriji našeg grada. I mislim da smo se dobro snašli, da smo odgovorili vanrednoj situaciji, da smo malo relaksirali i zdravstvene radnike prema kojima je ogromna neka količina i nervoze i očekivanja i presije bila, kada je neki red ispred ambulante i za to treba imati razumevanja. Pogledajte, ja sam gledao malo i po inostranstvu, Švedska, Norveška, Finska, i tamo su redovi ispred COVID ambulanta kad je pik neke pandemije. Moramo da imamo razumevanje za njih. Mi smo jedan od pacijenata, a dnevno oni imaju 450. Koji takođe moraju da budu adekvatno izbrinuti i da im se prepišu lekovi, da budu pregledani. Tako da u tom opštem, da kažem, stanju pandemije, nepoznavanja, nervoze, trebala nam je smirenost i solidarnost. Ja sam 2020. ako sećate, tamo aprila, maja, stalno pozivao na smirenost i solidarnost. Ali nadam se da je polako i tome kraj. Evo, neki, kao svi zdravstveni radnici, kažu da iako je ovaj pik sada korone omikrona baš veliki, da se polako približava kraj. I ja želim da verujem u to. S obzirom da stipendirate deficitarna zanimanja, u kojoj meri bi mogli sada, ako pođemo od epidemiološke situacije, da kažemo da je doktor medicine deficitarno zanimanje? I da li je? Jeste. Znači, mi smo raspisali ove godine, čini mi se, po prvi put da je doktor medicine deficitarno zanimanje, a proteklih godina smo imali dosta lekara na birovu. Sa druge strane, mi smo nekoliko godina za redom i raspisivali subvencije za volonterske specijalizacije, s obzirom da Ministarstvo zdravlja nije davalo specijalizacije u određenom broju koji je potreban našoj bolnici za zanavljanje kadra. I mislim da su obe stvari dobre i da će rezultirati time da veći broj studenata koji završavaju medicinu i studenata koji su završili medicinu, a specijaliziraju se, ne znam, na određenoj specijalnosti, dobiti posao u našem zdravstvenom sistemu. Pored toga što se vrše obimni radovi na infrastrukturi i pored toga što će bolnica u nekom narednom periodu izgledati potpuno drugačije kao nova u suštini, dakle sada su rađene neke spoljni radovi, fasada, stolarija, ali tek se očekuju unutrašnji radovi, neminovno je da imamo dobar zdravstveni kadar. I o tome vodi računa Ministarstvo zdravlja, a mi kao lokalna samouprava, iako nemamo ingerencije, pokušavamo da nekim
potezima kao što je stipendiranje studenta, kao što su volonterske specijalizacije, poboljšamo stanje u zdravstvu. Inače, ponovo kažem, mnoge oblasti nisu pod ingerencijom lokalne samouprave. Iako ja znam da ljudi kao najbliži vid vlasti vide lokalnu samoupravu i misle da je ona odgovorna za sve i za to kad poštar ne donese na vreme, ne znam, penziju ili pismo i za to koliko je penzija ili šta je sa nekim smeštajem studenata u studentskom domu u Nišu ili Beogradu, mi ipak imamo svoj opseg ingerencije i ako se ne bi bavili svojim ingerencijama nego nečim drugim, onda bi loše izvršavali svoje matične ingerencije, onda tek ne bi bilo dobro. Ali kažem, ovako nekim posebnim stvarima za koje možemo, kao što su ova stipendiranja, mislim da utičemo na poboljšanje kvaliteta zdravstvenog sistema. Često dobijamo poruke građana. Prosto, naša redakcija je otvorena za sva pitanja, primedbe, sugestije naših sugrađana. Mnoge od naših tema upravo i baziramo na tim njihovim reakcijama. U poslednje vreme dobijali smo poruke građana o problemima u tekstilnim firmama. Neke od njih odnosile su se na to da redovno ne primaju zarade. Neke od njih odnosile su se na to da im se ne uplaćuju doprinosi, poreze i tako dalje. Da li grad može nešto da učini po tom pitanju? Jasno je da grad posreduje kada želi da neko otvori firmu u ovom gradu, ali da li imate kontrolu negde, uvid u to kako oni kasnije posluju i da negde pomognete građanima kad su u ovakvoj situaciji? Pa dobili smo i mi takve informacije i to nisu dobre informacije, da kad neko dođe da bude poslodavac i kad zaposle određeni broj ljudi, posle toga ne izvršava svoje obaveze. Ali mi, ja opet kažem, mi nemamo ni ingerencije, ni kadrove, niti nam je to posao da kontrolišemo poslodavce na teritoriji grada Pirota kako izvršava svoje obaveze. To rade republički organi. Od ministarstva rada, preko inspekcije rada, do ministarstva finansija, preko poreske uprave, finansijske policije, finansijske inspekcije itd. Za to postoje ti organi i to oni treba da rade. Ali shvatam ljude, jer sam i u prethodnom pitanju rekao, da oni percepiraju lokalnu samoupravu kao najbliži vid vlasti i jednostavno se prvo nama obraćaju. I kad je u pitanju nezaposlenost, ali i kad je u pitanju neko ko se zaposli, a njemu se ne izvršavaju takve obaveze. I mi zaista nemamo pravna instrumenta da pomognemo. Kako? Šta bi trebalo da uradimo? Evo, postavljam pitanje tim ljudima koji meni postavljaju pitanje ili vama, šta bi mi trebali da uradimo? Niti nam je to u nadležnosti, niti imamo obučen kadar da može da vrši tu kontrolu, niti imamo jednostavno prava. Dođemo do poslodavca i poslodavac kaže, a ko ste vi? Zašto ste došli? Ko vas je poslao? Kako? Jel imate pravo da kontrolišete naš rad? Nemate. Pa šta onda? A sa druge strane jeste, mi kao lokalna samouprava koja stvara ambijent ukupni, mi pokušavamo da budemo kontakt ka poslodavcima kada osnivaju svoju firmu u Pirotu i želimo da je budemo onako, kako kažu Englezi, business friendly, znači prijateljsko okruženje za biznis, da budemo efikasna lokalna samouprava kad je u pitanju rad komunalnih preduzeća, uslovi koje komunalne preduzeća pružaju, da imamo kontakt sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, preko naše kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, da eventualno kažemo koje su lokacije, kakvi su uslovi poslovanja, sarađujemo sa slobodnom zonom Pirot i to jeste proces privlačenja investicije. Kad investitor dođe i počne da radi, onda je već na njemu i na državnim organima da ga kontrolišu kako radi, a na njemu da li uspešno radi. Ako uspešno radi, dobrodošao je, a na kraju krajeva svuda u svetu ima i neuspešnih pokušaja u poslu, pa se završavaju time što ili prestane da radi, ili ne znam, dobije neke kazne. Mi bi voljeli da je ovaj procenat uspešnih investitora daleko veći. A nažalost, zaista, u tekstilu, po tradiciji, dugo je već ko zna koliko decenija, plate jesu niže i investitori koji dođu ovde, verovatno kalkulišu sa tom nižom cenom ili sa, ne znam, neispunjavanjem nekih obaveza, što se na kraju obije o glavu i ljudima i investitoru i zato se oni menjaju. Ali, generalno, i u tekstilu ima poboljšanja. Pretpostavljam da znate, nedavno je i održan protest radnika Tiger Tyresa. Zaista kompanije za ponos ovog grada i okruga generalno. Da li imate neke saznanja? Kakva je situacija u toj kompaniji? Pa ja ne bih rekao da je održan protest radnika Tiger Tyresa, nego jednog zaista manjeg broja radnika koji pripadaju nezavisnom sindikatu i koji su pokušali da verovatno kroz taj
protest učine da budu vidljiviji i da privuku veći broj članova. Inače, ja mislim da je svima u gradu jasno da je situacija u Tajersu što se tiče prosečnih zarada, što se tiče upošljenosti, što se tiče broja radnika, više nego dobra kad je u pitanju Srbija, pa boga mi i region. Da ne kažem Evropa, ali region sigurno. Da je to fabrika koja je realno najveći izvoznik u Srbiji, jer izvozi gotovi proizvod. Ako uzmemo kineski rudnik u Boru i još neke kompanije koje izvoze sirovine, to je treći izvoznik u Srbiji, ali kažem realno, pošto izvozi gotov proizvod gumu, je najveći izvoznik u Srbiji. Najveći poslodavac u Pirotu, iz tog njegovog poslovanja najveći deo budžeta se puni zbog rada, skoro 4000 i veći broj ljudi u Tigar Tajersu. Ja bih voleo da on, da ta kompanija nastavi da živi, nastavi da funkcioniše i da napreduje. Uvijek će biti nezadovoljnih. Pazite, neki radnik koji radi u Tigar Tajersu gde je prosječna plata možda 70, 80, 90 hiljada dinara, ne znam ni ja, on će želiti da ima 150 hiljada dinara. I on će biti nezadovoljan. Dakle, u 4500 ljudi sigurno će određeni broj se naći nezadovoljni koje kakvim uslovima rada ili platama. I to je, mislim, normalno potpuno i verujte mi, ja sam razgovarao evo i sa mojim prijateljima koji žive i u inostranstvu i rade u sistemu Michelin u inostranstvu i tamo ima nezadovoljnih. Kad sam ja bio prvi put u Clermont-Ferranu na sastanku Michelinovih gradova, ispred sale gde je bio sastanak, kao ispred našeg doma kulture, je bio veliki protest radnika Clermont-Ferrana, koji su nam zviždali, imali transparente, ne poznajući nas, nego su želeli da steknu javnost. Ja sam bio zbunjen i pitao sam o čemu se ovde radi. Kaže, znaju da su ovde sada veliki sastanak svih Michelinovih fabrika i sveta i jednostavno žele da skrenu pažnju na svoje uslove koje rade. Dakle, i tamo je bilo nezadovoljnih. A verovatno ljudi ovde u Pirotu, u Tajersu, misle da je u Clermont-Ferranu idealno raditi. Ljudi u Clermont-Ferranu možda misle da je idealno raditi u Michelinu u Americi, ali kažem, generalno je takva situacija i treba biti svestan da je Tigar Tajers u Pirotu veliki poslodavac, da su prosečne zarade iznad prosečnih zarada za republički prosek u Srbiji, da to čini grad atraktivnim i jakim i da se oslonimo da imaju mudro rukovodstvo koje će razgovarati sa tim delom radnika koji je nezadovoljan. To je po meni ocena situacije u Tajersu. Nikako ne treba to dramatizovati, jer svaka neka loša priča o tome može da samo šteti i gradu i Tajersu. Moramo da krenemo sada i u ovu godinu. Počela je 2022. Budžet je usvojen. Eto, prilike da najavimo investicije i šta je ono što će se od strane lokalne samouprave ove godine činiti u gradu, a što će direktno uticati na unapređenje kvaliteta života građana? Pa ja mislim da će budžet za 2022. godinu biti sa ovim rebalansom, mogu vam zaista nekad i neskromno da kažem, najbolji u zadnjih 20 godina u Pirotu, s obzirom da smo usvojili dobar budžet i iz tog dobrog budžeta omogućili normalno funkcionisanje svih ustanova kulture, svih naših budžetskih korisnika, vrtića, škola. Mi samo za predškolsko i osnovno obrazovanje i srednje izdvajamo 360 miliona dinara. To je preko 3 miliona eura. Pored toga imamo socijalne mere, subvenciju za nezaposlene, starije ljude od 65 godina koji se besplatno voze, velike subvencije za gradski prevoz, velike subvencije za sportske organizacije i tako dalje, tako dalje. I uspevamo da odvojimo novac i za infrastrukturu i to u priličnoj meri. I evo konkretni podatke, ako želite, ja sam ih pripremio da vam kažem. Mi smo na računu 31.12.2021. godine imali tačno 627 miliona dinara. Od toga kada se napravi naravno presek finansijske situacije, namenski višak je 101 milion dinara, a namenski višak je, na primer, ono što smo dobijali tokom godine od raznih donatora i ministarstava, namenska sredstva za neke projekte, kao što smo dobili preko 120 miliona dinara za liniju za sekundarnu separaciju otpada, pa iz toga isplaćivali deo, ali 53 miliona dinara je ostao kao namenski prihod, koji treba da preneti u
2022. godinu i s toga, naravno, servisirati dalje uspostavljene separacije. Pa smo, na primjer, ugovorili sa Fondom za otvoreno društvo postavljanje solarnih panela na krovu ekonomske škole. Oni su nam uplatili 20.000 dolara, to je 2.258.000 dinara, to je takođe namjenski prihod. Pa nam je Ministarstvo za energetiku uplatilo 5 milijana dinara da bi izvršili subvenciju za ugradnju stolarije i zamenu izvora peći, što ćemo u narednom periodu isplatiti ljudima. Pa smo preko graničnog programa dobili određena sredstva za teren sa veštačkom travom. Tu je 6,5 miliona dinara, govorim samo neke veće cifre. I kad sve to saberete, dakle, negde oko 101 miliona dinara je namenski prihod. To su takođe sredstva koje će biti uloženo u infrastrukturu, ali govorim da od toga treba odbiti od stanja na računu 31.12. Pored toga imamo ugovore iz prethodne godine, koji ukupno iznose 117 miliona dinara. Dakle, ti ugovori su za osnovne i srednje škole, računi za grejanje i razne druge stvari u decembru, za vrtić, za kulturu, za turističku organizaciju, za sportske organizacije itd. itd. To je ukupno nekde oko 22 miliona dinara. Imamo račune gradske, ali imamo i prenešene ugovore koji će biti realizovani, kao što je, na primjer, zamena rasvete na omladinskom stadionu da bi ga učinili energetski efikasnijim, koji je 3 miliona dinara. Takođe čitam samo veće cifre. Pa ne znam, imamo sprovedenu javnu nabavku i ugovor sa izvođačem za izgradnju letnje pozornice sa pratećim sadržajem u dvorištu arhiva. 5 miliona dinara, to su znači javne nabavke koje su sprovedene tokom prošle godine, pred kraj prošle godine, ugovori potpisani, a realizovat će se ove godine, to su te prenešene obaveze. Pa priključenje skloništa na toplovod, gde se organizuje i treniranje streljačkog kluba Lukanjac, pa izrada projektne dokumentacije za rekonstrukciju zelene pijace, to radimo zajedno sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša, 1,5 miliona dinara, takođe sa njima izrada projektne tehničke dokumentacije za rekonstrukciju objekta Bela Mačka, pa izrada projekata za izgradnju poligona za obuku vozača, kada Bože zdravlje završimo bazen, onaj deo koji se koriste kao poligon za vozače, inače neuslovan, bit će potpuno van funkcije, moramo da pravimo novi poligon, uslovan poligon, koji će nas dosta koštati. Pa imamo vađenje cisterne i uređenje parkinga u ulici Kneza Miloša, 17 miliona dinara, takođe je ugovorena obaveza. Pa uređenje kraka ulice Prisanski put, 6 miliona dinara, takođe je ugovorena obaveza. I kada sve to saberete, kao što sam rekao, te ugovorene prenešene obaveze su 117 miliona dinara. I kad i ugovorene obaveze i namenski višak odbijete od stanja na računu, vama ostaje 408 miliona dinara za raspodelu, o tome će odbornici odlučivati, ja mislim, krajem februara, a mi sada intenzivno radimo na tome šta bi sve mogli da finansiramo i gde sve nedostaju sredstva. I pozvali smo budžetske korisnike da vidimo gde to nedostaju sredstva, šta još da povećamo i već imamo neki plan o kome možemo pričati. Negde je tendencija i lokalne samouprave da imamo što više fabrika i da se privredni ambijent ovog grada poboljšava. Da li u ovom trenutku imate informacije o dolasku nekih fabrika na ovim prostorima? Pa gledajte, mi smo već u situaciji da je upošljenost prilično dobra, a da je struktura radne snage na tržištu rada poprilično loša. Dakle, kada gledate obrazovnu i starosnu strukturu, poprilično je loša. I u ovom trenutku sa namerama koje mislim da će se obistiniti sa namerama o povećanju proizvodnje u Tigar Tiresu, mislim da će Pirotu vrlo brzo nedostajati radne snage. Brže nego što mislimo. I ima nekih, naravno, interesovanja investitora, pre svega manjih, mi ih upućujemo ili sarađujemo sa slobodnom zonom Pirot, mada su i tamo veći kapaciteti svi puni, i želimo da, opet kažemo, budemo business friendly i otvoreni za svakog investitora, ali dolazimo u situaciju da nemamo baš prostora za investiciju, ni za greenfield, ni za brownfield, pa čak i što se tiče radne snage, nije baš to tako velika nezaposlenost kao što je izgledala možda pre par godina. Mnogo su drugčije brojke i mnogo je drugčija zainteresovanost, odnosno nezainteresovanost radnika. Sa druge strane, mi pokušavamo da probudimo preduzetnički duh, imamo velike subvencije za samozapošljavanje,
za određene programe ili preko obrazovanja do posla, za pripravnički staž, za stipendiranje studenta, za IT sektor, i to je ono što mi želimo da se dešava u Pirotu. Za podizanje lokalne ekonomije kroz ulaganje u poljoprivredu nije samo rešenje da dođe neki veliki i da pokupi sve radnike. Evo, mi imamo tog velikog, to je Tigar Tires, ali treba ga opsluživati hranom, prevozom, obezbeđenjem. On otvara mnogo više radnih mesta posredno, odnosno posredno, da, nego neposredno. Ja sam, i to sam puno, čini bi se, puta ponavljao, čitao pismo predsedniku Srbije, tamo negde 2012. 13. godine, ili pre toga nešto, sad ne sećam perioda, kada je bila u planu nova fabrika i proširenje tada Tigar Tiresa, kada je generalni direktor CEO Mišelina napisao predsedniku Srbije da jedno radno mesto u takvoj industriji, neposredno, otvara tri radna mesta u posrednim industrijama. Misleći na uslužni sektor, trgovinu, bankarstvo, građevinu, jer se grade stanovi, i to se i dešava u Pirotu, to se desilo u Pirotu. Pogledajte koliko je ljudi našlo posla u građevini, prosto svaki građevinski preduzetnik vapi za radnikom, koliko je našlo posla u uslužnim delatnostima, kao što je trgovina, koliko se trgovinskih lanaca, šoping centara otvorilo, koliko je novo sagrađenih stanova i prodatih, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, mislim da je već ta priča o nezaposlenosti u Pirotu brže nego što smo se nadali prevaziđena. Nedavno je bila objavljena jedna važna vest da će Stara planina biti proglašena za nacionalni park. Iz vašeg ugla, šta će to za Pirot značiti? Pa mi smo prvo pružili podršku i pisali pismo ministarstvu o tome da je važno proglasiti Staru planinu za nacionalni park. To je proizašlo iz studije koje je uradio Zavod za zaštitu prirode i mislim da će to biti dobra odluka. Dakle, još nije proglašena Stara planina nacionalnim parkom, tek treba da se izmeni zakon o nacionalnim parkovima. Zadnji nacionalni park u Srbiji je proglašen 1981. godine. Evo, posle 40 godina će biti Stara planina proglašena za nacionalnim parkom. Ja mislim da će to učiniti da Stara planina bude još atraktivnija, još prepoznatljivija i još više mamac za turiste u Srbiji i van Srbije da dođu u Pirot. I to mi moramo da iskoristimo sa uslužnim delatnostima kao što su restorani, prenoćišta, dobra hrana, lokalni turizam, lokalni proizvodi, lokalne usluge, lokalni suveniri, sve to treba da prepoznamo i ponudimo. Pogledajte vi, i u vremenu kada nema velikog turizma, pokušajte da nađete, možda vam se to čini čudno, ali pokušajte da nađete sobu u hotelu. Pokušajte da nađete u nekom drugom smeštaju. Dakle, skoro sam razgovarao sa direktorom turističke organizacije i ja sam onako blago iznenađen koliko je Pirot popunjen što se tiče kapaciteta, i on meni kaže da imamo negde oko 40.000 noćenja prijavljenih, a ako uzmemo neprijavljena noćenja na Staroj planini i kod drugih gde ljudi noće, imamo 100.000 noćenja. Da vas podsjetim da smo samo pre 5-6-7 godina imali 10.000 noćenja u Pirotu. Pogledajte koji je to rast turizma, da li je to tranzitni turizam, da li je to turizam zbog toga što dolaze ljudi da ovde između ostalog i rade, posete neku fabriku, da li je to čak i veliki deo, a jeste prenoćišta ljudi koji rade na granici iz Frontexa, i oni su stranci, 50-ak ih je u Pirotu, ali oni su potrošači, spavaju ovde, jedu ovde, koriste naše sportske terene, idu u grad, kupuju, dakle i oni su potrošači. Bez obzira na to, dakle, imamo velikog potencijala, a dodatan mamac na sve to jeste Stara planina kao nacionalni park. Gde ćemo mi morati da razgovaramo sa ministarstvom? Moja ideja je da pozovem ministarku ovde, da okupi nas predsednike, opštine, gradonačelnike na čijoj teritoriji Stara planina, to je pre svega Knjaževac, Pirot i Dimitrov, da li zašto da ne i druge, da predstavi šta je to nacionalni park, šta će to značiti za Staru planinu i za naše gradove. Koliko ja znam, trebalo bi da se osnuje javno preuzeće za upravljanje nacionalnom parkom Stara planina. Ja ću predložiti da sedište bude u Pirotu, da vidimo kako se ono finansira, da se onda neki programi za zaštitu nekih obeležja
stare planine kao što su vodopadi, možda neko drvo, ne znam, neki prirodni spomenici, a verovatno to u studiji koju je uradio Zavod za zaštitu prirode ima, da vidimo kako će se to finansirati, gde je uloga Srbija šuma, u eksploataciju šuma, u zaštiti bilja, u ribolovu, u lovnom turizmu, dakle ima mnogo potencijala. I to je ono što mi treba da radimo. Ja, da se vratim na neka prethodna vaša pitanja, jesu problemi naših građana i kad im poslodavac u tekstilu ne uplati porez, i kad, ne znam, čekaju u COVID redu, i kad imaju problema u bolnici, iako je to nadležnost ministarstva zdravlja, jesu sve to naši problemi, ali tu mi pokušavamo nekako da hendlujemo te probleme. A ovo je srž, upravljanje starom planinom, prostorom za koje smo zaduženi, infrastrukturom, moramo da dođemo do svakog dela, a već jesmo, da imaju dobru vodu, da se odnosi smeće, da imaju dobar put i tako dalje i tako dalje. Bez toga nema razvoja. Da se okrenemo sada i na sport i tu završavamo ovaj paket naših pitanja, onda prelazimo na pitanja građana. Kakva je politika daljeg razvoja sporta u Pirotu? Moramo da pomenemo i kupovinu hotela Stadion, tu je zaokružen jedan, da kažem, sportski kompleks u potpunosti. Izgradnja otvorenog bazena je u toku, radi se teren sa veštačkom travom na domak glavnog stadiona. Redovno se ulažu u održavanje i izgradnju sportskih objekata i terena. Eto, u kom pravcu bi trebalo delovati u daljem periodu kada je sport u pitanju? Pa mi smo učinili sve da uslove za bavljanje sportom učinimo vrhunskim. I da su klubovi po masovnosti i rezultatima napredovali onoliko koliko smo mi promenili ambijent i infrastrukturu, mislim da bi imali evropske šampione. Međutim, treba biti svestan činjenice da smo mi relativno mali grad, da od tog malog grada, nažalost, bavljanje sportom nije više tako atraktivno koliko god da mi kao roditelji ili kao treneri ili kao lokalna samouprava upućujemo decu da se bave sportom, nekako je sveopšta stvar da je interesantnije da si na Facebooku ili u kafeću ili na Instagramu nego da se baviš sportom, što je jedan od zadataka koji mi treba da menjamo. I dakle, u toj situaciji kada nismo tako veliki grad, kad nam deca i odlaze na školovanje, kada nisu toliko zainteresovani, nemamo velike rezultate u sportu, treba da budemo svesni tih činjenica i treba da vidimo da nam bazični sport, masovni sport, školski sport bude prioritet. Ako se stvore klubovi, ako se napravi situacija da menadžment u tim klubovima dobro odigra u određenoj situaciji, pa se otvori put ka nekom napredovanju u viši rang takmičenja, tu smo mi da ih ispratimo. Ali to ne treba da nam bude, ne sme da nam bude veliki prioritet. I menadžment u klubovima jeste problematičan, zato što nije definisano zakonom o sportu, ni, ne znam, svojinska struktura klubova, stalno se govori o privatizaciji sportskih klubova, a ne dolazi do toga. Treba motivisati ljudi da odvoje svoje vreme, da se bave nekim klubom, a onda trpe napade sa svih strana, i navijača, i nekih novinara, i nezadovoljnih sportista, tako da onaj ko je odvojio vreme da se bavi upravom kluba, da odvoji svoje vreme od porodice, od ličnog slobodnog vremena, od profesionalnog vremena, ispadne na kraju neki krivac, pa onda drugi ljudi koji bi trebali da se bave time jednostavno vođeni činjenicom kako je njihov prijatelj prošao, neće time da se bave i ulazimo u problem da imamo malo kvalitetnih ljudi koji se bave sportom i sportskim klubovima u rukovodećim strukturama. A što se tiče uslova, mislim da svi sportski klubovi u Pirotu nemaju razloga da se žale na uslove, svi imaju dobre uslove. Sada ćemo, kao što ste vi rekli, i kupili smo hotel i napravit ćemo bazen, pravimo teren sa veštačkom travom, dakle, idealni, gotovo idealni uslovi za razvoj sporta u Pirotu. Ali potrebno je da pođemo od trenera, od baze, od broja sportista, od broja dece koje se bave sportom, pa da dođemo do tih prvih timova. I da bi poboljšali zainteresovanost za sport, sprovedemo i tu božićnu školu, koja je idealno primljena i koja ima rezultate kada vidite masovnost, ali treba sad da analiziramo koliko dece ostane da se bave sportom posle božićne škole. Dakle, svaki problem treba sagledati celovito da bi došlo do rešenja. Nema ni za jedan problem čarobno štapić.
Nažalost, čini se da je poslednjih godina potreban fond za lečenje dece. Šta mislite o tome? Lokalna samouprava je, podsećamo se, poslednje sednice Skupštine odlučila da pomogne građanima i doda novac koji nedostaje za nastavak lečenja. Svake godine se izdvajaju sredstva za pomoć porodicama, deci u lečenju. Ali jeste li razmišljali u tom pravcu otvaranje fonda za lečenje dece? A u kojoj strukturi da bude fond? Znači, mi na neki način, ako mislite fond kao sredstva, mi odvojamo sredstva za lečenje dece preko našeg odeljenja za dečju zaštitu i odvojamo novac za sve one zdravstvene probleme koje nisu od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje plaćene. I nema baš mnogo primera da je neko ostao bez podrške. Čak pružamo i kontinuiranu podršku godinama za neku decu i njihovo lečenje. A osnivanje fonda, poput, ne znam, fonda Aleksandra Šapića ili nekih drugih, pa da, čak da bi mogli i drugi ljudi koji su zainteresovani da pomognu i da se sve u jedan budžet sliva i da... Ali to ne radi lokalna samouprava. Dakle, mi kao lokalna samouprava odvajamo iz budžeta fond za lečenje dece i imamo 2-3 službenika koji se time bave, ali otvaranje nekog velikog fonda koji bi morao da ima upravni odbor, koji bi morao da ima kriterijume, koji bi morao da ima administrativne radnike, zdravstvene radnike, transparentnost, to lokalna samouprava ne radi, ali to je možda ideja za nekog u Pirotu koji želi time da se bavi. Ali ne na taj način da se bavi, da skrene pažnju javnosti i da proziva lokalnu samoupravu da to rešava. Nego ako želite da zaista pomognete kao fond, kao institucija, kao nevladina organizacija, onda ćemo se mi pridružiti, ali nemojte stalno nas da prozivate, nego evo na ovaj način omogućite slanje SMS poruka, žiro račun gde se uplaćuje, pozovite naše ljude iz inostranstva, kažite nam po kojim kriterijumima se deli pomoć, ne samo tako što nekog učinite vidljivim, pa njemu damo pomoć, ima i onih ljudi koji nisu vidljivi, a takođe im treba pomoć. Kažite nam koje to administrativne i kadrovske potencijale i kapacitete imate da bi se time bavili, a ne da prozivate Centar za socijalni rad, i na neki način se tu mnogo zamagli situacija. Neko ispliva na površinu kao vidljiv problem i mi se potrudimo da ga rešimo, a mnogo ljudi koji imaju problema nisu tako vidljivi, ostanu po strani. Ako se bavimo humanitarnim radom, treba da budemo prema svima jednaki.